Hajde, dozvolite se predstavim za ljudi sa kojima se do sad nisam upoznao. Dakle, ja sam Ivan Milenković, iz Beograda dolazim, prevodilac sam, prevoditelj sam Ransijera. Dakle, u Beogradu sam pre izvesnog vremena pojavio takođe Ransijerova knjiga Nesuglasnost, Nesaglasnost u mom prevodu. Dakle, prevoditelj sam sa francuskog jezika i radim na trećem programu Radio Beograda. Dakle, pandan Leonardo Kovačeviću i... Ti si šef tamo. Da, ja sam vlast. Ali bih se... Ali kada je lični dohodak u pitanju, ti si višestruki moj šef. Vrlo bih se rado menjao sa tom, verujem. I prikačen sam kroz razne projekte za Fakultet političkih nauka u Beogradu. Eto, to je ono što bih mogao da kažem o sebi. A moja avantura sa Žakom Ransijerom zapravo počinje pre nekih desetak godina sa tekstom Politika, identifikacija, subjektivacija, koja se nalazi u knjizi na rubovima političkog. I u tom potpuno za mene čudesnom tekstu, dakle ono što je zapravo Marijan doživeo u susretu sa Ransijerom, ja sam doživeo u susretu sa ovim tekstom, kažem, pre nekih desetak godina, i u tom tekstu stoji rečenica od koje doslovno počinje kod mene, barem sve. Logika subjektivacije, piše Žak Ransijer, uvek sadrži nemoguću identifikaciju. Tad sam se prvi put susreo sa ovom sintagmom ransijerovskom, nemoguća identifikacija, i prvo pitanje koje sam postavio sebi, naravno, jeste šta je to nemoguća identifikacija, i ako postoji nemoguća identifikacija, kakva je to moguća identifikacija? I ne samo to, ako imamo nemoguću identifikaciju, kakva je uopšte to sintagma? Na koju vrstu paradoksa ovde igra Žak Ransijer kada uvodi nešto tako? Dozvolite mi jednu malu zagradu. U ovom trenutku u Francuskoj, dakle, to je ono što pozitivno znam, trenutno je pri kraju jedna knjiga koja u svom naslovu nosi nemoguća identifikacija. Tu knjigu piše moj dragi prijatelj Guillaume Sibertin-Blanc, jedan divni delezovac. Druga knjiga koja će takođe u svom naslovu imati nemoguću identifikaciju jeste knjiga jednog nešto mlađeg kolege koji takođe radi u Tuluzu, i to je ono što znam. O broju doktorata na ovu temu ne znam za sada ništa, premda mi je Guillaume sam kazao da raste broj doktorata u Francuskoj na ransijerovske teme, što je strašno hrabrujuće, i svakako je mnogo bolje nego ona situacija u kojoj su bili Derrida, Deleuze i ovo društvo, koji su morali mnogo duže da čekaju, čak su morali da čekaju posle sobstvene smrti da bi bili na neki način prihvaćeni u dovoljnoj meri. Zatvaram ovu zagradu i zapravo ovim što sam kazao, ovom rečenicom najavio sam ono što će biti centralni pojam ovoga o čemu bih govorio narednih 20 i nešto minuta, a kroz pojam heterotopije. Da li ću uspeti to da izvedem, ne znam, ali ću barem pokušati. Menjam scenu jednim skokom u prošlost. Dakle, godina je 1996. 1997. Ogromne su demonstracije protiv Miloševića u Beogradu. Možete pretpostaviti na kojoj sam ja strani bio. Uvek na pogrešnoj. I, dakle, svakog dana na ulicama je, po policijskim procenama oko 10.000 ljudi, po našim procenama oko 100.000 ljudi je svakodnevno demonstriralo protiv Miloševića, i jedne noći čovjek izašao na televiziju i kazuje da ovi što šetaju Beogradom, dakle ja, između ostalih, su sile mraka i haosa. Bilo nam je potrebno dva dana da ištampamo majice na kojima je pisalo, doduše te majice smo navlačili preko jakni, pošto je bila zima, na kojem je pisalo ja sam sila mraka i haosa. U to vreme, razume se, mi nismo baš tačno znali šta radimo, ali onda se pojavio Ransijer i objasnio nam je kakav je to bio čin. Dakle, vrlo je zanimljivo da mi nismo rekli ne, mi nismo sila mraka i haosa.
Mi smo se zezali, bilo nam je super. Mislim, nije nam bilo super, ali je bilo fino zezati se. Dakle, hteli smo da unesemo humor u tu čitavu priču. Hteli smo da ne razvedrimo onog namrgođenog tipa, nego smo nešto hteli da mu kažemo, a šta smo hteli da mu kažemo, u to vreme ni sami nismo znali. Ali, dakle, mi nismo rekli, ne, mi nismo sile i mraka i haosa, mi smo mirni građani koji dostojanstveno protestuju ulicama Beograda i ne želimo da rušimo ovaj sistem nasiljem, već šarenom odećom i tako dalje. Dakle, nismo to rekli, nego smo rekli, to, majstore, mi smo sila mraka i haosa. Evo nas. A u isto vreme mi zaista skrušeno zviždimo, nešto lupamo u šerpe, hodamo ulicama Beograda, razmenjujemo vedro mrke poglede sa policijom, nema nasilja za sada. Ali kažem, u tom trenutku mi nismo znali tačno šta smo uradili. A onda sam pročitao Ranciera i čini mi se da sam ukapirao. Dakle, mi smo pokrenuli situaciju nesuglasnosti. I Milošević vrlo dobro zna šta znači svaka reč u tome što nam je rekao. Zna šta znači vi, zna šta znači mrak, haos, sila. Isto to znamo i mi. Jedino što Milošević ima određeno značenje koje daje tim rečima, a neko drugo značenje imamo i mi. Dakle, kao što sam Ranciere kaže, nesuglasnost je ona situacija u kojoj dve strane suprotstavljene ne spore se oko toga da li razumeju te reči koje su u igri, već se spore oko značenja tih reči i vode borbu dokazivanjem za značenje tih reči. Milošević je bio stavljen zapravo u sledeću situaciju. On je mogao da odbije naš izazov, pa da kaže, ne, vi niste sile mraka i haosa, ja sam se malo zaneo, što ni u ludilu nije moglo se dogodi, a mogao je da insistira na tome da mi jesmo sile mraka i haosa i upravo na način na koji je on to kazao, ali ako bi pristao na to što je on sam kazao, onda bi to značilo upravo to što je hteo da nas izbaci izvan poretka. Dakle, time što je nas, građane jedne zemlje, nije naročita, ali nekakve, proglasio time da smo izvan poretka, on je pokušao da legitimizira takvu situaciju da jednostavno primjena nasilja bude legitimna, jer znamo šta se radi sa silama mraka i haosa. Sile mraka i haosa naprosto ne pripadaju poretku. Ako ne pripadaju poretku, a zna se ko štiti poredak, ko je onaj koji vodi brigu o poretku, on, a ne mi, u tom slučaju on ima pravo, on sme da legitimizira nasilje. S druge strane, ukoliko bi nas prihvatio kao sila i mraka i haosa, a da ne primeni nasilje, onda on zapravo ruši sopstveni poredak iznutra, jer ne može se poredak legitimizirati kao poredak mraka i haosa. Dakle, to je prva situacija nesuglasnosti. Naš zahtjev je, dakle, bio samo sledeću stvar. Gospodin predsjedniče, molim vas, mi se potpuno slažemo sa vama, ali vas molimo da nam objasnite šta vaše reči tačno znače. Pretpostavljam da je većina ovde ljudi pročitala zapravo nesuglasnost na nekom od srpsko-hrvatsko-bosansko-crnogorskih jezika ili na engleskom ili već, ne znam, na nekom trećem jeziku. I sećamo se one epizode kada meni nije Agripa, rimski senator je bio, jel? Ili je naprosto predstavnik Patricija, dolazi na brdo Aventin da pregovara sa plepsom koji se povukao iz Rima i šta sad meni ni Agripa, ko Milošević, dolazi čovek da im objasni kako su oni zapravo niko i ništa, da su oni maltene oruđe koja govore, srce Rima su oni, Patrici, a ovi su tako, nešto oruđe, ovi ga pažljivo saslušaju i kažu vrlo dobro, trebija, ali mi nismo saglasni sa tim. Dakle, meni ni Agripa je doveden u situaciju nesuglasnosti gde svi razumeju te reči, ali naprosto svi ne pristaju na interpretaciju tih reči, odnosno niko ne pristaje na onu suprotnu interpretaciju. Tu dolazi jedna Ranciereova predivna bravura,
na koje neću da se zadržavam, nije tema, naprosto u trenutku kad se on njima obratio, kad se obratio plepsu, on je već bio uhvaćen u zamku plepsa jer im je priznao jednakost. Dakle, njima je bilo proleteri, dakle, njima je bila oduzeta mogućnost, jel tako, nasljeđivanja i zapravo oni nisu bili neko ko proizvodi govor, ko priča. E, on im je u tom trenutku već priznao, priznao im je nešto, što nije smeo da im prizna, ali kažem, tu zatvaram zagradu i neću se zadržavati na tome. Druga situacija, nesuglasnosti Rancijerovski predivno izvedeno, jeste, u stvari ne, ovo nije Rancijerovska situacija, zato je Rancijer čini, sad više ne znam gde, da li u nesuglasnosti ili u obordi politik, on navode onaj primjer kada su 68. godine ili već kada francuski studenti izašli sa parolom svi smo mi nemački jevreji. Je li tako? E, ali gotovo sigurno da imaju ovo. Dakle, izašli su sa tim i tu sad počinje da se razvija ta priča o nemogućim identifikacijama. Kaže, šta smo mi u stvari tada tražili? Šta smo mi radili? Koju vrstu identifikacije smo mi ponudili kada je potpuno jasno da ni mi nismo nemački jevriji, niti su nemački jevriji, mislim, šta to znači? Ali mnogo ubedljiviji primer pronašao sam i još uvek ne znam da li je to apokrifno ili je to zaista istorijski dokazano. Godine 1943. povelika grupa Danaca u Kopenhagenu izašla je pred naciste, pred nacističku vlast sa tom pričom mi smo jevreji, svi smo mi jevreji. Situacija je potpuno neverovatna. Još uvek kažem, nisam to proverio, ne znam da li je priča apokrifna. Pretpostavljam da jeste, jer je to suviše krupan događaj da ga ne zna veći broj ljudi, ali naprosto sam naišao na taj podatak. Bio on apokrifan ili ne, da li se to zaista dogodilo ili ne, u ovom trenutku nije bitno, ali je bitnije ovo drugo. Pred kakav izbor je stavljen nacistički poredak? Dakle, ukoliko bi nacistički poredak postupio konsekventno, dakle, ukoliko bi nacistički poredak konsekventno sledio policijsku logiku, ta tvrdnja da smo svi mi jevreji bi se vrlo lako, kako bih rekao, vrlo lako bi posledice odatle proizišle ukoliko bi svi ti ljudi bili pohapšeni i poslati u koncentracione logore. To je naprosto jedna od mogućih reakcija. Ali svi znaju da ti Danci koji su izašli tada naprosto nisu jevreji. To znaju i nacisti, to znaju i Danci. Međutim, šta se dešava ukoliko nacisti ne odreaguju na taj način? Dakle, ukoliko ih ne pohapse i pošalju u koncentracione logore zato što oni jesu jevreji. Pa dakle, druga mogućnost je da kažu, pa vi se samo šalite. Mi znamo, vi znate da vi niste jevreji. Ali policijski poredak ne može tako da postupi. Policijski poredak, što bi rekao Miloš Vasić, sjajan beogradski novinar, postupa po logici. Oni naprosto, policija postupa. I ona postupa po prijavi. Ovde imamo jednu prijavu gde ogromna grupa građana tvrdi da su jevreji. Ali u policijski poredak je, stavljeni su klipovi u policijski poredak ukoliko se ti ljudi ne pohapse. Dakle, stavljeni su u paradoksalnu situaciju. Niti mogu da ih pošalju u koncentracioni logor, niti mogu da pristanu na to da ovi ljudi budu jevreji, jer ne može tako da funkcioniše jedan poredak. Na ovom mestu stajem sa ovim primjerima i skačem na velikog Rancijerovog prethodnika, Mišela Fukoa, koji će zapravo u teorijski život se dovede pojam heterotopije, ono što radi i Jacques Rancijer upravo kroz ovakve primere. Dakle, Marijan je u svom izlaganju predložio, to jest pretpostavio da ću ja govoriti o heterotopijama, da govorim o mestu naroda kod Jacquesa Rancijera, i to je svakako jedna mogućnost ili jedan način da se govori o heterotopijama. Međutim, ja bih pokušao iz jedne druge perspektive, iz Fukovske perspektive, da razumem Rancijera. Naime, na onom čuvenom početku knjige Riječi i stvari imamo onu još čuveniju podelu ili klasifikaciju životinja. Šta radi Mišel Fuko? Kaže Mišel Fuko, ja ću sada da citiram jedan Borgesov tekst koji citira jednu kinesku enciklopediju. I u srpskom prevodu
Ta klasifikacija iz te izvesne kineske enciklopedije glasi ovako. Životinje se dele na A, one koje pripadaju caru, B, mirišljave, C, pripitomljene, D, malu prasad, E, sirene. F, čudovišta. G, pse na slobodi. H, one koje su uključene u ovu klasifikaciju. Pazite, H, one koje su uključene u ovu klasifikaciju. I, koje se uzbuđuju kao ludaci. J, jot, bezbrojne. K, nacrtane tankom kičicom od devine dlake. L, et cetera. M, koje su slomile krčak. N, koje iz daljine liče na muhe. I nakon te klasifikacije, kaže Michel Foucault, ljudi, ova taksinomija, dakle, taksinomija, taksis, je poredak. Ova taksinomija je, kaže, nemisliva. Pazite, u prvoj rečenici postoga, ova taksinomija je nemisliva, a samo rečenicu pre nego što će krenuti u nabrajanje, kaže Foucault, da će sada da izazove smeh kod nas, i uvek izazove, barem kod mene, ali i kod nas smeh, i kaže, ovaj smeh će da uzrma sve familijarnosti našeg mišljenja, on će da napadne sve one pošiljke koje u obilje bića unose mudrost, te će taj smeh da obesnaži naše hiljadugodišnje praktikovanje istog i drugog. Ali samo nekoliko redova dalje, nakon klasifikacije, kaže Foucault sledeću stvar, ali ovaj smeh izaziva izvesnu neprijatnost. Nisam siguran da je u ovom trenutku taj smeh izazvao neprijatnost, ovaj naš smeh, jer naravno svi vrlo dobro, ili većina od nas vrlo dobro poznaje ovu klasifikaciju. Ali šta je to što ume da izazove neprijatnost u ovoj inače urnebesnoj klasifikaciji? Dozvolite mi samo jednu malu zagradu. Dva put sam ponovio ovu tačku H, one životinje koje su uključene u ovu klasifikaciju. Strogo uzev iz našeg evropocentričnog poretka, samo je ovo prepoznatljiva odrednica. Dakle, one životinje koje su uključene u ovu klasifikaciju, dakle, to je paradoks skupa svih skupova. Jel? Da li i ove životinje pripadaju skupu svih životinja ili su one isključene iz tog skupa? Odgovor je, razume se, upravo raslovski. Reč je o paradoksu. Dakle, skup svih skupova je u isto vreme i moguće i nemoguće. Pripada i u isto vreme ne pripada skupu koji sam obrazuje. Foucault nema nikakvih problema s tom vrstom paradokse, kasnije on razrešava taj paradoks na svoj način, ali to sada nije bitno. Šta je međutim to što izaziva nelagodu, ako izaziva nelagodu? Kao prvo, ljudi, vidite ovde zanimljivu igru. Imamo prvo Borgesa. Dakle, Foucault citira Borgesa, koji citira izvesnu kinesku enciklopediju. Pazite, sumnjamo da Kinezi baš imaju neke enciklopedije. Enciklopedija je evropski izum. Enciklopedija je evropski izum. To je, dakle, prva ta čudnovatost. Ali dobro, Borges je pisac, njemu je dozvoljeno da fantazira, ali Foucault je ozbiljan čovjek. Filozof. Otvorit ću zagradu, imamo njegove biografije, su se dve pojavile u Srbiji, ne znam da li su ovde prevedene. On je bio potpuno lud. Što manje više svi znamo, ali onako istinski lud, recimo, on je otišao u Upsalu da predaje i kupio nekog najnovijeg zelenog jagora, a pošto je pio kao smuk, svake druge večeri su ga izvlačili iz jarka, jer je upadao sa tim, mislim. Umeo je da ustane i kaže, da održi govor, kaže, dame i gospodi, onda se ovak samo sruči. Fascinantan tip. Zatvoren ovaj izlet u Foucaultovu biografiju. Dakle, imamo igru, dakle, najpre citat Borges, potom kinesku enciklopediju, što upućuje na neozbiljnost čitave situacije, ali ni to nam neće izazvati nelagodu. Ako nešto izazove nelagodu, to je što se ovde spaja ovaj poredak ABCD, alfabeta ABCD, FGH, i nešto što ni na koji način ne ulazi ni u kakav poredak.
Eto nelagode. Dakle, kakve veze sada ima jedan vrlo precizan enciklopedijski poredak, 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, D, F, G, H, sa nečim što je potpuno proizvoljno. Kakve, kog đavola imaju veze psi na slobodi, recimo, i ove životinje nacrtane tankom kičicom od devine dlake, i et cetera. Odgovor znamo, nema nikakve veze. Jedno s drugim nema nikakve veze. Ali kako je moguće povezati jedno? Mislim, koji je smisao povezivanja jednog i drugog? Pa smisao povezivanja onoga što se ne može povezati jeste u izazivanju te nelagode. Pazite šta kaže tip. Ova taksinomija se ne može misliti. Ona je nemisliva. Nemisliva je zato što nema, kako opet to Foucault kaže, zajedničko mesto. To je ono čuvena priča o babama i žabama, što razume se deluje neozbiljno, ali stvar je o tome što ovde Foucault uvodi u naš uobičajeni način mišljenja ono što naziva heteroklitnim ili heterotopnim. Heteroklitno ili heterotopno znači da su stvari, izraz je Foucault, polegle ili postavljene ili raspoređene na takav način, raspoređene su na tako različitim mestima da im je nemoguće pronaći zajedničku tačku i definisati njihov locus communis. Nemoguće je definisati ili identifikovati njihov kontekst. Poredak je ono što se uvek određuje kontekstualno. U kontekstu ili u poretku imamo uvek tačno određena mesta koja zapremaju određena tela, bića, fenomeni, stvari. Mesto na kojima nešto leži, mesto na kojem nešto leži, poklapa se sa onim što na tom mestu leži. Marijan je naveo taj primer, ponadao sam se da će da ga razvija, ali njemu je bilo važnije nešto drugo. Kada nas policajac zaustavi i zatraži identifikacionu kartu, dakle, on hoće da proveri naše formalne uslove postojanja sa našim sadržinskim uslovima postojanja. Dakle, nije dovoljno da naprosto postojite, jel tako, odvećujemo odjek onog agambenovskog golog života. To što ja imam telo i što nešto tvrdim, nije naprosto dovoljno da bi se moja sadržinska, faktička egzistencija poklopila sa mojom formalnom. Ja moram da dokažem to što tvrdim. Moram da dokažem da sam ja upravo taj koji tvrdim da jesam. I to je posao policije. To je posao policijskog, to je posao onoga što, to je bit onoga što Rancière naziva policijom. Utvrditi, dakle, poklapanje mesta i onoga ko tvrdi da zauzima to mesto. Drugim rečima, ono što policajac radi, identifikujući nas sa našim formalnim uslovima postojanja, jeste moguća identifikacija. I on je vrlo zadovoljan, ili možda nije ako je nadrndan te noći, dakle, on je vrlo zadovoljan ukoliko utvrdi da se formalni uslovi našeg postojanja poklapaju sa sadržinskim uslovima našeg postojanja. Nema nikakvih problema. To je moguća identifikacija. Ali sad dolaze ovi tipovi poput Foucaulta i Rancièrea i kažu nam ovo drugo. Ljudi, da, to je ono što mi obično verujemo da jeste politika, dakle, poredak, održavanje tog poretka, ali tu nešto onda sa samom politikom zapravo nije u redu. Politika nije mesto na kome se potvrđuju te moguće identifikacije. Politika je ono mesto koje pruža, politika bi bila ona vrsta prostora koji bi nam pružio mogućnost subjektivacije na takav način da pre nego što mi tvrdimo da nešto jesmo, ne referiramo na ništa što pre toga postoji. Dakle, kada dođe Auguste Blanqui na procesu 1832. godine, o jedan od omiljenih, jel tako, Rancièreovih primera, i na sudijino pitanje šta ste vi po zanimanju, kaže proleter, sudija kaže, čekaj čoveče, ali to zanimanje ne postoji. Dakle, on je na procesu. Šta ste vi po zanimanju, kaže čovek, ja sam proleter, ali to je nemoguć odgovor, kaže mu sudija, jer to naprosto nije zanimanje. Auguste Blanqui insistira na tome i uspeva da se u zapisnik unese da je on
po zanimanju proleter. Ne ulazim sada u argumentaciju Blankijevu, niti ulazim u argumentaciju Rancierovu. Blanki će u jednom trenutku odgovoriti, ali većina našeg naroda su, većina stanovništva Francuske su proleteri. Kako god bilo, u tom trenutku Auguste Blanqui je ponudio nemoguću identifikaciju i tada 1832. godine, nisam siguran u godinu, on je uspeo da se izbori za jedno drugačije mesto. Drugim rečima, svaka nemoguća identifikacija po definiciji jeste heterotopija. Svaka nemoguća identifikacija, svaki pokušaj da se napravi, dakle, ta nova identifikacija, koja je iz policijskog poretka, pazite, ovo je vrlo važno, nemoguća identifikacija je nemogućom samo iz perspektive policijskog poretka. Policajci se ne pitaju o onome čega nema, njih zanima ono što jeste. Dakle, policijski poredak, ako već hoćete tako, u izvesnom smislu neka vrsta ontološke priče, ontološkog poretka. U ovom drugom slučaju zapravo reč je o političkoj logici. Odbijanje ontološke logike, odbijanje da pristanemo naprosto na ono što jeste. Policajac utvrđuje ono što jeste. Onaj ko uđe u politiku na način na koji to preporučuje Jacques Rancière, a to je jedini način dostojan tog imena, jeste ponuditi identifikaciju koja se ne nalazi u policijskom poretku, koja nema u arhivama, koja nije zapisana u kompjuterima. I na to mesto zapravo, i to je jedan od tih genijalnih pomeni, Rancierovskih podsticaja, jeste što se na tim mestima, i nije slučajno što se Rancière bavi u isto vreme i umetnošću i filozofijom politike, na tom mestu značenje politike i značenje umetnosti se potpuno poklapa. U onoj meri u kojoj je nama relativno jasno da je umetnost dostojna toga imena, ona umetnost koja izumeva nove prostore, koja izumeva nove mogućnosti i nova značenja, u toj istoj meri, dakle, na tom mestu politika jeste ono što izumeva nove načine subjektivacije. Kada danas govorimo o krizi politike, mi govorimo o tome da više nema onih projekata koji bi se usudili da izađu izvan onog poretka koji bi se nazvao policijskim poretkom. Ne dešava se ništa, svi su isti, svi ponavljaju isto, i desnica, i levica, i popovi, i ne znam već ko. Da li je tako, ne ulazim u to, dakle neću da raspravim o faktičkom stanju, ali da jeste kriza u pitanju, u to nema nikakve sumnje. To su simptomi, a uzrok jeste što se iscrpljuju ili što su se donekle iscrpele mogućnosti tih nemogućih identifikacija na kojima insistira Jacques Rancière. Da li ovo što se dešava u Grčkoj nešto na tom tragu, iskreno ne znam i malo sumnjam. Da li ovo što se dešava u Španiji nešto na tom tragu, takođe mi je krajnje sumnjivo. Ali kako god bilo, ukoliko bismo uspeli da otvorimo, i paradoksalna je situacija da mi na ovim prostorima još uvek imamo neke mogućnosti, premda se jako trudimo da te mogućnosti što više zatrpamo i da ih zatvorimo, dakle, na ovim prostorima čini mi se još uvek postoje neke mogućnosti da se ponude neke nemoguće identifikacije. Postoje još uvek, a da li ćemo uspeti do njih da dođemo, u to, pravo vam kažem, najdublje iskreno sumnjam. To je to. Hvala vam.